Miljana posle abortusa htjela da naodi sebi. Šok, saznanje o Nišliki, evo šta je krila i njena majka Marija Kulić. Miljana je vikala i urlala, svašta je pričala tog dana. Govorila je da će da završi u Lazi, otkrio je izvor. Učesnica realitija Elita 8 Miljana Kulić htjela je da digne ruku na sebe nakon što je abortirala nedavno četvrti put. Ona je psovala posle izlaska iz bolnice i prijetila da će da se nakljuka tabletama, ali se brzo nakon razgovora sa majkom Marijom dozvala pameti i smirila. Miljana je vikala i urlala, svašta je pričala tog dana. Govorila je da će da završi u Lazi, pa su joj dali lekove za smirenje. Pričala je da će svašta da uradi sa lekovima. Nisu je puštali bez nadzora jer je govorila da posle 4 abortusa ne zaslužuje da živi i da je ovo sve što se dešava strašno. Marija, njena majka je sve vrijeme bila uz nju, ako i ostatak porodice uz Mariju, jer znaju kroz šta je sve u Beogradu na klinici prolazila zbog ćerki. Toj ženi svaka čast šta je izdržala. Ona je borac i da nema Miljane, ko zna šta bi se sve dešavalo sa Miljanom, rekao je izvor za Svet,